Poštovani gledalci, dobro veče. Dan odmora je uobičajena ustanova gotovo kod svih naroda. Otkud uopšte ideja da se ima neki sedmični dan kada se ne radi? Zašto muslimani ne rade u petak, dok jevreji i adventisti svetkuju subotu? Zašto je nekim hrišćanima nedelja dan od odmora, a neki ne svetkuju ni jedan dan? Razgovarali smo o tome sa našim sugrađanima iz Novog Sada i evo nekih njihovih razmišljanja. Različite religije izabrale su različiti dan u sedmici da ga svetkuju. Koji su to dani? Sedmi. Januar ili 24. 25. Da, ali mislim na koji su to dani u sedmici. Aha, u sedmici jo. Ne mogu se sad. Različite religije, različite svetkovine. Koji su to dani? U sedmici. Koji? A u sedmici. Neko je subotom nešto aktivnosti ima. Neko nema nikad, neko ima svaki dan, zavisi od čoveka, ne znam. Čuli ste da neko svetkuje petak, neko subotu, neko nedelju? Da. Muslimani petak, subotu jevreji, nedelju hrišćan. Ne znam, ništa o religiji ne znam, zato sam da se zamolila da ona preskoči. A u nedelji? U sedmici. U sedmici? Koji je to sedmi dan? Šest dana radi, a sedmi se odmah... Pa nedelja. Pa koliko je meni poznato, hrišćanstvo i protestantizam obično slavi nedelju. Adventiste slave subotu. Koji su to dani? To je malo teže. Čuli ste da neko svetkuje petak, neki subotu, jeste, a da, neki da, nedelju? Posti se petkom, je tako, to je post. A za svetkovanje, to malo teže, ne znam, jedino da mi pomognete. Da li znate koji je dan Isus svetkovao u sedmici? Ovo ne bih ovo mogao. Ja nosim bradu već 20 godina zato što sam veliki pravoslavac, znate. Ali eto, tu sam slab, tanak sam tu. Koji vi dan svetkoješ? Te šest dana radi, a sedmi odmaraj. Koji je to dan? Koji je to dan? Pa to je nedelja, sveta nedelja. Da li znate koji dan je Isus svetkovao u sedmici? Ne znam. Subotu, šabat. Da li Sveto pismo o tome piše možda? Da, piše. Vi ste to pročitali? Jesam. U mnogo navoda u Starom Zavetu svetkovanje subote. Inače, stari izabrani, Bogom izabrani narod i jevreji su svetkovali šabat ili subotu. Otkud onda nedelja kao dan među hrišćanima, tako popularan i dan koji se svetkuje? Pa to je verovatno zbog vaznesenja Gospoda Isusa Hrista. Mnogo pitanja, mnogo polemike oko tog dana, ali dan koji treba slaviti je subota, naravno. Da li znate koji je dan Isus u sedmici svetkovao? U sedmici, pa nedelja, ja mislim, Isus, subotu. Kako znate? Da li to piše u Bibliji? Da. Da li možda znate koji je dan Isus svetkovao? Verujte mi da ne znam. Kako to da se neki onda odlučuju za petak, a neki za subotu kao sedmi dan? Prvi put čujem za petak. Znam za subotu, subotari da ne rade ništa. Neki, subotar, ne znam ni koji su, koje je to, mislim, koja vera, mislim, ali za petak pripučujem je. Šta mislite, šta piše Sveto pismo o tome? Nisam baš upućena. Nisam baš tako upućena, nemoj. A kada bi vam neko rekao da je to subota, a ne nedelja? Subota, jest, moguće da je subota. Da li ste od nekog čuli o tome? Načula sam, ali nisam nikad fiksirala tako dobro to. Može biti subota, nisam sigurna. Da li čitate Sveto pismo? Da, Novi Zavet, redovno sve, odlazim u crkvu, ali nisam previše informisana o tome. Tako da, meni je nedelja važna, a o tome da je subota kod Isusa bila dan za odlazak u sinagogu, to sam pročitala i ne znam, to je verovatno neka začkoljica, kao što ih ima jako puno u Bibliji. Thank you.
Kada nekog volimo, poklonimo mu nešto za uspomenu što će ga sećati na nas. Uspomene služe za sećanje. Kada je Bog stvorio svet kao uspomenu na taj događaj, ostavio je čoveku jedan spomenik da ga uvek podseća na njega. Spomenici su inače podložni zubu vremena, ali spomenik kojeg je Bog postavio je večan jer je stvoren u vremenu. Na kraju sedmice uvek izranja između ostalih dana ovenčan blagoslovom, jer ga je Bog posvetio kao uspomenu na stvaranje sveta. Kakav je to spomenik i koji je to dan u sedmici? Odgovor na ova pitanja dobijamo u večerašnjoj temi Spomenik stvaranja ili dan koji treba svetkovati. Kada tuga i brige zamrače put, dovoljno je da podignemo pogled ka Bogu i nastavimo dalje. Vokalno-instrumentalni sastav Kredo iz Novog Sada otpevaće pesmu Podigni pogled. Svako breme greha uzeo je na se, na oprost meni da, i večno živim ja. Rado prihvatam taj poklon ljubavi, ti podigni pogled moj, daj da vidim tvoju slavu. Kad trebam ja za grlje tvoj, druži mi sa nežnu ali snažnu ruku i verno vodi život moj u službi duha tvoj. Kad tuga i bol moj zamrače put, svaku suzu nežno Isusa me briše. U ruci sam toj, sad sigurna ja, svaki strah i nesigurno za me nosi. I snagu meni da, na njemu služim ja. Rado prihvatam taj poklon ljubavi, ti podigni pogled moj, daj da vidim tvoju slavu, kupi zakon kad trebam ja za grlje tvoj. Pruži mi sad nežnu ali snažnu, jedno vodi život moj u službi duha tvoj. Za mene novi je početak u službi Bogu svaki dan. I novo Oh,
Postoje u istoriji hrišćanske crkve različiti datumi, veoma bitni datumi. Međutim, jedan između tih datuma zaslužuje svakako pažnju, i to u negativnom smislu te reči. Naime, to je godina 1054. kada je došlo do poznatog rascepa između zapadnog i istočnog hrišćanstva. Ja bih želeo večeras da malo samo podsjetim sve vas na ono šta se događalo 1053. godine i 1054. godine, kada je u pitanju tema o kojoj ćemo govoriti večeras. Naime, već 1053. godine došlo je do određene prepiske između pojedinih sveštenika koji su živjeli u istočnoj crkvi. U to vreme patrijarh u Carigradu, Konstantinopolju, je bio čovek po imenu Mihajlo Kerularije, ili Kerularius. Također su bili neki učeni ljudi, sveštenici u istočnoj crkvi, među njima Nicetas Tetatos. Oni su proučavali određene prakse unutar zapadne ili latinske crkve, kako se nazivalo u to vreme. Između ostalog, to je bila praksa koju je uvelo zapadno latinsko hrišćanstvo, da se posti u subotu, dakle u dan subotni, i u jednom trenutku, 1053. godine, Nicetas Tetatos je napisao jednu knjižicu, Libelus contra Latinos, ili knjižica protiv Latina, u kojoj je, između ostalog, kritikovao određene prakse latinske crkve. Između ostalih kritika, vi znate da je razlog velike šizme, nekoliko je bilo tih razloga. Jedan od razloga je bila činjenica da su sveštenici na zapadu praktikovali celibat, dok sveštenici na istoku nisu praktikovali celibat. Jedan od razloga šizme je bio i upotreba kvasnog i beskvasnog hleba prilikom pričesti ili večere gospodnje. Jedan od razloga je također bio čuveni teološki razlog, filioque, da li sin Boži proizilazi od oca i sina ili samo od oca. Međutim, ovo su opšte poznati razlozi u istoriji, ali se često zaboravlja da jedan od također razloga bio i takozvani post u subotu. Tako da su Mihajlo Kerularius i Nicetas Tetatos uputili jedno pismo na jednom nadbiskupu u Italiji, koji se zvao Jovan. Međutim, pismo, iako su uputili jednoj ličnosti, bilo je upućeno i drugim sveštenicima u Italiji. U ovom pismu oni su kritikovali ove prakse latinske crkve i tražili da dođe do promene u latinskom hrišćanstvu. U to vreme, biskup grada Rima je bio čovek po imenu Lav IX. Lav IX je primio ovo pismo i na osnovu svjedočanstva istoričara bio je prilično ljut. Zašto se neko drznuo iz istočne crkve da diskutuje o njegovim prerogativima? I ono što svjedočanstvo istorije govori jeste da je on odlučio sada da napiše jedno drugo pismo, veoma drsko pismo na osnovu svjedočanstva istorije. Naime, on jednog dana odlučio da pošalje jednu delegaciju. To je već bilo 1054. godina. Ovu delegaciju je predvodio kardinal Humbert sa još nekoliko papskih legata. Imperator na istoku u Grčkoj u to vreme je bio čovek po imenu Konstantin Monomahos. I kardinal Humbert, dakle legat Leona IX, zajedno sa ostalim legatima, došli su u Konstantinopolj. Tu su se okupili najučeniji sveštenici, dakle među njima je bio Nicetas Tetatos, kao i neki drugi. Tu je bio patrijarh istočne crkve, Mihajlo Kerularius, i nekoliko nedelja su diskutovali. U isto vreme su predali pismo Leona IX, patrijarhu Carigradskom, Mihajlu Kerulariusu. Mihajlo Kerularius je bio zaista razjaren, istoričari svedoče da jednostavno to pismo je bilo drsko i oholo, gde je Lav IX tvrdio da on ima vlast na čitavom crkvom, da je on naslednik Petrov i da niko ne može da mu govori šta bi trebalo da čini. U isto vreme, zanimljivo je da je
Lav IX uputio drugo pismo, ali to pismo je bilo upućeno grčkom imperatoru Konstantinu Monomahosu, koje je bilo mnogo ljubaznije i mnogo učtivije. Pretpostavljaju istoričari da je ovim načinom Lav IX želeo da izazove neku vrstu razdora između imperatora i patrijarha. Ove diskusije teološke prirode su trajale nekoliko sedmica, kao što sam kazao, međutim nije došlo ni do kakvog pomaka. Na nekima Mihajlo Kerularius nije želeo ni da prisustvuje i istoričari kažu da je u 9 sati ujutro, to je zanimljivo, to je bila subota, u subotu ujutro, u 9 sati, 1054. godine, dakle jedne subote, kardinal Humbert je ušao u crkvu Hagia Sofia ili Aja Sofia u Konstantinopolju, održao je kratak govor, zatim je na oltar crkve stavio bulu ekskomunikacije, otresao je prah sa nogu svojih i napustio je crkvu Hagia Sofia. Tako je došlo do velike šizme između istočnog i zapadnog hrišćanstva i posljedicu te šizme mi osjećamo sve do današnjega dana. Konstantin Monomahos, grčki imperator, je shvatio istorijsku važnost ovog trenutka i poslao je poslanike i želeo je da vrati kardinala Humberta i da se razgovori nastave. Međutim, kardinal Humbert je odbio da se vrati i došlo je do velikog rascepa između dva segmenta hrišćanstva. Ono što je zanimljivo jeste da posle ovog događaja, 24. juna 1054. godine, kardinal Humbert je napisao je pismo, jedan dokumenat, pod naslovom Adversus Columnias Grecorum, ili protiv zloupotreba Grka. I sada bih ja želeo da pročitam neke delove iz ovog dokumenta kada govori o suboti i o problemu posta u subotu. Tekst kaže ovako: zato u takvom svetkovanju subote, kaže kardinal Humbert, gde i na koji način mi Latini imamo išta zajedničko sa Jevrejima? Jer oni su besposleni i svetkuju subotu, ne oru i ne žanju, zbog običaja ne rade, nego praznuju, imaju posebne obroke i njihove sluge i sluškinje stoka i životinje koje nose teret miruju. Ali mi Latini, kaže kardinal Humbert, ne držimo ni jednu od ovih stvari, nego radimo svaku vrstu posla kao i na bilo koji od pet prethodnih dana. I mi postimo isto tako kao što to činimo i u šesti dan petka koji stoji do subote. Ipak, kaže kardinal Humbert, vi Grci, misleći na celu istočnu crkvu, ako ne judaizirate, znači ako ne sledite Jevreje, kažite nam zašto imate nešto zajedničko sa Jevrejima u sličnom svetkovanju subote. Ovo je 11. vek. Zašto imate nešto slično zajedničko sa Jevrejima u sličnom svetkovanju subote? Oni svetkuju subotu i vi je svetkujete. Oni poste i uvek prekidaju post u subotu i vi prekidate post svake subote osim jedne. I onda kardinal Humbert kaže: zbog toga, zato što vi svetkujete subotu sa Jevrejima i sa nama dan gospodnji nedelju, vi izgleda da takvim svetkovanjem imitirate sektu Nazarena koji na ovaj način prihvataju hrišćanstvo i ne mogu ostaviti judaizam. To je dokumenat istorijski, dakle u delu koji je napisao kardinal Humbert Adversus Columnias Grecorum, inače je zapisan u jednoj patrologiji. I ovo je zanimljiv dokumenat gde je zapadno hrišćanstvo, jedan od ključnih ljudi latinskog hrišćanstva, optužuje istočno hrišćanstvo za svetkovanje subote. Mihajlo Kerularius je odgovorio kardinalu Humbertu i evo citata od patrijarha Carigradskog koji je bio, dakle, koji je reagovao na ovo pismo. Mihajlo Kerularius je kazao: jer nama je zapoveđeno, on govori u ime istočne crkve, da svetkujemo subotu isto kao i dan gospodnji nedelju i da ne radimo nikakav posao na taj dan. Naravno, kada pogledamo istoriju, mi ćemo zapaziti da posle ove kontraverze,
koja je postojala između dva velika segmenta hrišćanstva i istočno hrišćanstvo je sve više počelo da zaboravlja na ovaj stav patrijarha Mihaela Kerulariusa. Evo kontraverze. Šta je istina? Ko je bio u pravu? Kardinal Humbert ili Mihajlo Kerularius, koji je smatrao da treba svetkovati također pored nedelje i subotu? Ja bih večeras krenuo sa biblijskom istinom. Ja ću posvetiti najveći deo večerašnjeg predavanja u čitanju biblijskih tekstova. Ja mislim da Sveto pismo, ne da mislim, nego sam siguran da je Sveto pismo reč Božja i da svako ko želi da sledi put Gospodnji mora se podsjetiti onoga šta piše u Svetom pismu. Vi znate da su stari Rimljani uzvikivali i govorili: volim Platona, ali još mnogo više od Platona volim istinu. A istina je, kazao je neko, izjava koja u sebi ne sadrži kontradiktornosti. Izjava je izjava koja je u skladu sa realnošću. Dakle, šta je istina kada je u pitanju dan svetkovanja? Prva knjiga Mojsijeva počinje sljedećim rečima: u početku stvori Bog nebo i zemlju. To su te čuvene reči: Berešit bara Elohim, v hašamaim, v et haarec. Tako počinje Sveto pismo. I tekst kaže: zemlja beše bez obliče i pusta, i beše tama nad bezdanom, i duh Boži dizaše se nad vodom. Tu su čuvene reči Tohu va Bohu. Dakle, jedna bezoblična planeta zemlja. I onda stojete čuvene reči u trećem stihu, koje neobično volim: Dabar Elohim. Zemlja je bila bez obliča i pusta, i u jednom trenutku je svemoćni Bog svemira progovorio. Naš tekst kaže: i reče Bog. Bog je u stanju, dakle, da energiju pretvori u materiju. Posle ove božanske reči došlo je do stvaranja svetlosti. I reče Bog: neka bude svetlost, i bi svetlost. I tako je Bog stvarao u toku 6 radnih dana. U 31. stihu prve glave kaže: tada pogleda Bog sve što je stvorio, i gle, dobro beše veoma, i bi veče, i bi jutro, dan šesti. I onda u drugom poglavlju prve knjige Mojsijeve čitamo tu neverovatnu izjavu božansku. Tekst kaže, drugi stih, druge glave: i svrši Bog do sedmoga dana sva dela svoja koja učini, i počinu u sedmi dan od svih dela svojih koja učini, i blagoslovi Bog sedmi dan i posveti ga, jer u taj dan počinu od svih dela svojih koja učini. Ovaj tekst je ključni tekst. Dakle, dame i gospodo, prijatelji moji, u ovom trenutku kad je napisan ovaj tekst, nije bilo ni jednog Jevrejina na kugli zemaljskoj. U ovom trenutku nije bilo ni Avrama, oca Jevreja i Arapa. Nije bilo ni Jakova. Nije bilo ni Isaka, nije bilo ni Josifa, nije bilo Jevreja. Tekst kaže da je Bog svršio do sedmoga dana dela koje je učinio i da je počinuo. Drugim rečima, kada je Bog uspostavio jedan dan, nije bilo Jevreja, bili su samo ljudi, prvi ljudi, Adam i Eva. Tekst kaže: ha Adam, koji podrazumeva i muža i ženu. Nijednog Jevrejina nije bilo na svetu. I tekst kaže da je Bog počinuo. Kada pogledamo jevrejsku misao, ja sam imao jednog profesora Jevrejina koji me, čini mi se, najbolje uveo u tu jevrejsku misao. Zamislite Jevreje koji su se usudili da kažu da je Bog počinuo. Na drugom mestu u Bibliji kaže da se Bog ne umara. Pa zašto je Bog počinuo? Mi smatramo da je počinuo da bi dao primjer ljudima. Bog svemira je stao u jednom trenutku vremena. Međutim, tekst ide dalje i kaže: i blagoslovi Bog sedmi dan. Drugim rečima, da postoji vreme u toku sedmice gde Bog je spreman da svojim stvorenjima da posebnu radost, poseban mir, posebnu sreću, posebna zadovoljstva. Međutim, to nije sve. Tekst kaže: i posveti ga. Naime, stari narodi su posvećivali ili proglašavali svetima određene predmete, mesta. Naturalisti su smatrali određeno drveće svetim. Neki drugi su određene životinje proglašavali svetima. Dakle, mesto je proglašavano svetim. Pojedini ljudi su proglašavani svetim u toku istorije.
Za razliku od svih ovih pojava u jevrejskoj misli, nije mesto sveto, nisu ni ljudi sveti, nisu ni predmeti sveti, nije ni drveće sveto, zanimljivo je da Bog izabrao da posveti vreme. Određeni period vremena u toku jedne sedmice je sveto vreme. I tekst kaže da je Bog počinuo, da je blagoslovio jedno vreme i da je posvetio to vreme. U ovom tekstu ovde ne piše koji je to dan, ali ako idemo malo dalje u drugu knjigu Mojsijevu, u 16. poglavlje, mi nalazimo događaj koji govori o izraelskom narodu koji se nalazi u pustinji. I meni je posebno zanimljiv 4. stih 16. poglavlja druge knjige Mojsijeve, gde kaže, a narod neka izlazi i kupi svaki dan koliko treba, na dan da ga okušam. Naime, postoje trenuci kada Bog kuša svoj narod, kada želi da vidi da li će njegov narod slediti njegova uputstva. Da ga okušam. Hoće li hoditi po mom zakonu ili ne? Kako je to Bog kušao svoj narod? 23. stih kaže, a on im reče, ovo kaza Gospod, sutra je subota, odmor svet Gospodu, što ćete peći, pecite, a što ćete kuhati, kuhajte danas, a što preteče, ostavite za sutra. I onda 26. stih kaže, šest ćete dana kupiti, a sedmi je dan subota. Dakle, druga Mojsijeva 16. glava, 26. stih, izričito kaže koji je sedmi dan. Šest ćete dana kupiti, a sedmi je dan subota. 28. stih kaže, a Gospod reče Mojsiju, dokle ćete se protiviti zapovestima mojim i zakonima mojim, jer određena grupa Izraeljaca su izašli i u subotni dan da sakupljaju manu u pustinji. Druga Mojsijeva 20. glava. Tu se nalaze 10 Božjih zapovesti. Jedna od 10 zapovesti glasi, to je 4. Sećaj se dana od odmora da ga svetkuješ. 6 dana radi. Ja bih ovde kazao za trenutak da bi hrišćani trebali da budu najvredniji ljudi, nepomirljivi mentalitet lenjog čoveka sa hrišćanstvom. 6 dana radi, kaže Biblija. Ja mislim da je lenstvovanje jedan od velikih uzroka greha i đavo može naći plodno područje kod lenih ljudi. Biblija kaže 6 dana radi i svršuj sve poslove svoje, a sedmi je dan, odmor Gospodu Bogu tvojemu. Tada nemoj raditi ni jednoga posla, ni ti, ni sin tvoj, ni kći tvoja, ni sluga tvoj, ni sluškinja tvoja, ni živinče tvoje, ni stranac koji je među vratima tvojim. Zašto? Jer je za 6 dana stvorio Gospod nebo i zemlju i more i što je god u njima. Ja mislim da je gospodin Bodonji u nekoliko navrata podsećao nas da postoji vreme u toku sedmice koje na neki način je tu da nas podseti na najvažniji događaj u ljudskoj istoriji, a to je stvaranje sveta. Postoji vreme koje je Bog odredio, koje je Bog blagoslovio i koje je Bog posvetio. Vreme koje bi ljude trebalo da podseti na rođendan ove planete i na rođendan svih živih bića. Kada je Bog progovorio i kada je kazao Bog, Dabar Elohim, kada je iz usta gospodnjih izašla životodavna energija i kada je Bog stvorio svet. Stoga prorok Mojsije u zapovestima kaže, stani, o umorni čoveče planete zemlje, pitaj se, odakle si, ko si, kuda ideš, stani u jednom trenutku u sedmici. I možda je dobro da ovde kažem takođe da su ljudi pokušali da menjaju sedmični ciklus. Za vreme Francuske revolucije su pokušali sa dekadama, ali su zaboravili da postoji stvoritelj. Zaboravili su da postoji Bog koji je stvorio ljudsko telo. Zaboravili su da postoji Bog koji je udahnuo prvi dah u nos Adama. Zaboravili su da postoji veliki inženjer ljudskog tela. Zaboravili su da ljudsko telo ima određene zakonitosti po kojima funkcioniše. Veoma kratko su trajale dekade. Nisu ljudi izdržali sa dekadama. Morali su da se vrate na sedmični ciklus. Zato Biblija kaže, jedna od zapovesti, dakle 4. zapovest, sećaj se dana od odmora da ga svetkuješ. 6 dana radi i svršuj sve poslove tvoje, a sedmi je dan odmor Gospodu Bogu svojemu. Ja sam godinama govorio o ovom predmetu. Ja znam da za mnoge ljude je teško ovo da prihvate.
Ali izazov koji sam ja stavljao pred ljude jeste sljedeći. Pokušajte jedanput da svetkujete vreme koje je Bog odredio. Ako jednom pokušate, osjetit ćete takav mir i takvu radost i takvu sreću da više nikada nećete od toga odustati. Ja imam iskustva sa ovom. Pogledajmo još neke tekstove u Starom Zavetu koji su veoma bitni. U knjizi proroka Isaije nalazimo mnogo tekstova koji govore o ovom bitnom predmetu. Ja ću čitati samo neke. Na primjer, u Isaiji 56. poglavlju. Mnogi kažu da je subota jevrejska. Prvo zaboravljaju da zaista hrišćanstvo ima svoje korene u judaizmu. Svi pisci Biblije su Jevreji. Pa naravno da je hrišćanstvo neka vrsta nastavka jevrejske misli. Međutim, u isto vreme mi smo kazali da ni jedan Jevrej nije postojao kada je Bog uspostavio ustanovu subote. U knjizi proroka Isaije u 56. poglavlju u 2. stihu čitamo: Blago čoveku koji tako čini i sinu čovečijemu koji se drži toga. Čega se to drži? Kao što je Bog blagoslovio vreme, dakle određeni dan u toku sedmice, tako Bog obećava blagoslove čoveku koji drži božanske zapovesti. Tekst kaže: blago čoveku koji tako čini i sinu čovečijemu koji se drži toga, čuvajući subotu da je ne oskvrni. Možda da dodam i da kažem, nikada Bog nije dao ni jednu zapovest zbog njega, Boga. Ne treba Bogu naše čuvanje subote. Subota je dan kada, kako bi Jevreji kazali, dan za lečenje čoveka. Naime, po jevrejskom shvatanju zdravog čoveka, kakav bi taj zdrav čovek trebalo da bude? Postoje tri reči gdje postoji igra sa samoglasnicima. To su reči šalom, šelem i šalem. A ove tri reči označavaju sljedeće elemente zdravog čoveka. To je čovek koji je u miru sam sa sobom. To je čovek koji je u miru sa svojim bližnjima. I to je čovek koji je u miru sa Bogom. Nema zdravlja, bolestan je čovek, reći će starojevrejski proroci, koji nije u miru sam sa sobom. Bolestan je čovek koji nije u miru sa svojim bližnjima. A najbolesniji, reći će stari biblijski proroci, čovek koji nije u miru sa stvoriteljem svojim. Na jednom mestu jedan od proroka je kazao: nek se crep s crepom prepire. Hoće li se čovek prepirati sa tvorcem svojim? Ne može se čovek prepirati s tvorcem svojim. Stoga kada tekst kaže blago čoveku koji tako čini, koji drži ili svetkuje subotu, zaista ja mislim da je veliki blagoslov. Svi oni koji su svetkovali subotu na ispravan način, oni znaju za blagoslove. Zatim u 6. stihu prorok Isaija, evanđelista Staroga Zaveta, nastavlja i kaže: a tuđine koji pristaju uz Gospoda da mu služe. Tuđine. Bog poziva sve ljude sveta, ne samo Jevreje. Tuđine koji pristanu uz Gospoda da mu služe i da ljube ime Gospodnje i da mu budu sluge, koji god drže subotu, kaže stari prorok jevrejski, da je ne oskvrne i drže zavet moj, i njih ću dovesti na svetu goru svoju i razveselit ću ih u domu svom. Bog će dati posebne blagoslove. U 58. poglavlju knjige proroka Isaije u 13. stihu kaže: ako odvratiš nogu svoju od subote, da ne čini što je tebi drago na moj sveti dan. Vekovima su pisci Talmuda i drugih raspravljali šta to znači da ne čini što je tebi drago na moj sveti dan. Neki su smatrali da je to abstinacija od seksualnih odnosa. Međutim, mnogi mislioci smatraju da je ovdje reč o trgovini. Jevreji su jako volili da trguju. Međutim, Bog ih poziva da ne čine to u subotu. I da ako prozoveš subotu milinom, sveti dan Gospodnji, i ne budeš ga slavio, ne idući svojim putevima i ne čineći što je tebi drago, tada ćeš se veseliti u Gospodu i izvešću te na visine zemaljske i daću ti da jedeš nasljedstvo Jakova oca svojega. Jer usta Gospodnja rekoše, kaže prorok Isaija. Drugi veliki prorok je Jezekilja, koji je pisao svoju knjigu za vreme, dakle, izgnanstva izraelskog naroda. Pogledajte šta je on kazao o suboti. Ja volim ove tekstove. U knjizi proroka Jezekilja, u 20. poglavlju, mi čitamo 12. stih.
Tekst kaže i subote svoje dadoh im da su znak između mene i njih, da bi znali da sam ja Gospod koji ih posvećujem. Neverovatno. Subota je znak. Kakav znak? Ostavljam svakome da tumači za sebe. I u 20. stihu kaže i subote moje svetkujte da su znak između mene i vas, da znate da sam ja Gospod vaš. I tako dalje. Ima još mnogo tekstova koji govore. Ali kao što jedan od naših sugrađana reče, u Starom Zavetu se govori o suboti. U Starom Zavetu se govori o suboti. Hajmo u Novi Zavet. Hajmo da vidimo da li je Gospod Isus Hristos promenio subotu u nedelju. Možda se nešto radikalno dogodilo. Istina, Isus je vaskrsao u nedelju. I možda je Isus preneo svetost subote na nedelju. U svom poglavlju, 12. poglavlju, Matej, o kome smo govorili pre nekoliko večeri, govorio šta se dogodilo. U stvari, Isus Hristos je bio veliki reformator subote. Najveći reformator koga je subota ikada imala. Jevreji su od subote bili načinili jedan nesrećni dan. Jedan dan taboa i zabrana. Jedan dan kada se ne radi. Jedan dan kada dete ne sme ništa da uradi. Dan kada sme da se hoda samo toliko metara i ništa drugo. Postoji zapisan, čini mi se, u Talmudu jedan razgovor između dvojice Jevreja koji su držali slovo zakona Božjega, ali duh zakona, suština zakona je bila strana narodu jevrejskom u vreme kada Isus Hristos bio na ovoj zemlji. Tako je zapisan razgovor dvojice Jevreja koji nisu prekršili slovo zakona, ali su prekršili duh zakona. Tako da jedan Jevrejin pita drugog, kad ne bi bila subota, pitao bih te da li bi mi prodao svoju kamilu. A ovaj drugim odgovara i kaže, kad ne bi bila subota, ja bi ti odgovorio da bi ti je prodao. I tako je posao završen. Kamila je prodata, a zakon nije prekršen. Bar po shvatanju Jevreja onoga vremena. Međutim, Isus je bio veliki reformator subote. Jednoga dana je bio u sinagogi. U 12. glavi mi čitamo da Isus želeo da izleči čoveka u subotu. 8. stih 12. glave kaže, jer je Gospodar od subote sin čovečiji. I otišavši odande, dođu u zbornicu i gle, bijaše čovek tu sa rukom suhom i zapitaše ga govoreći, valja li u subotu lečiti? Ne, Jevreji su smatrali da ne treba lečiti u subotu, ništa ne treba raditi. A Isus je kazao, dakle, valja u subotu dobro činiti. Tada reče čoveku, pruži ruku svoju i pruži i postade zdrava kao i druga. I onda u 14. stihu čitamo, a fariseji, to je jedna grupacija religiozno-politička onoga vremena, izišavši načiniše veću o njemu kako bi ga pogubili. Sada ovde shvatamo svu tragediju Jevreja Hristovog vremena. Izlečiti čoveka u subotu za njih je bio greh, ali smišljati ubistvo u subotu nije bio greh. Stoga je Isus Hristos bio veliki reformator subote. On je gospodar od subote. U svom eskatološkom govoru u Evanđelju po Mateju, u 24. poglavlju, gde Isus govorio o vremenu posljedka, o vremenu kraja, o vremenu pred sudnji dan, Isus je kazao u 24. glavi, 20. stihu Evanđelja po Mateju, nego se molite Bogu da ne bude bežanj vaša u zimu i kada još? I u subotu, ako je Hristos nameravao da promeni, da prenese blagoslove i sveto subote na nedelju, sigurno je da u svom eskatološkom govoru ne bi govorio o budućnosti kada će hrišćani biti progonjeni i kada treba da se mole Bogu da beža njihova ne bude u zimu i u subotu. Pogledajte dalje tekstove. Evanđelje po Marku, drugo poglavlje. Nemamo puno vremena ponovo, moramo da žurimo. Drugo poglavlje, 27. stih kaže, i govoraše im, subota je načinjena čoveka radi, a nije čovek subote radi. Dakle je gospodar, sin čoveči od subote, veliki reformator, onaj koji zna istinu, šta je Bog nameravao sa tim vremenom koji je posvetio. On je gospodar od subote, dakle, subota je načinjena čoveka radi. Čovek može da ostvari sve svoje potrebe u tom blagoslovenom vremenu, može da oseti veliku radost i veliki mir koji je Bog namenio ljudima u subotu. Pogledajte evanđelje po Luci, sledeće evanđelje, u svakom evanđelju imamo tekstove koji govore o ovom predmetu. Evanđelje po Luci, 4. poglavlje. Neverovatne reči. Evanđelje po Luci, 4. poglavlje, 16. stih kaže, ovde je reč o Gospodu Isusu Hristu. Kada je pitanje bilo koji dan je svetkovo Hristos? Evo teksta.
i dođe u Nazaret gde beš odrastao i uđe po običaju svome. Kada? U dan subotni u zbornicu i ustade da čita. Pa zatim u 31. stihu i dođe u Kapernaum, grad Galilejski, i učaše ih u subote. Neverovatne reči. Međutim, možda posle Hristove smrti su Hristovi učenici razumeli da ne treba da više svetkuju subotu. Može biti kad je Isus bio u grobu ili kada je vaskrso da je došlo do promene. U Evanđelju po Luci ponovo 23. poglavlju, 54. stih kaže: a dan bijaše petak i subota osvitaše. Naime, biblijski subota počinje u petak zalaskom sunca i završava se u subotu uveče zalaskom sunca. Dan bijaše petak i subota osvitaše. A žene koje bijahu došle s Isusom iz Galileje, idoše za Josifom i videše grob i kako se telo metnu. Vrativši se pak, pripraviše mirisi i miro i u subotu, dakle, ostaše na miru po zakonu. Ovo su bile žene koje su bile među najbližim saradnicima Gospoda Isusa Hrista. Ali tekst kaže da su u subotu ostale na miru po zakonu. A 24. glava 1. stih kaže: a u prvi dan nedeljni dođoše vrlo rano na grob. U nedelju su one smatrale da mogu raditi normalne poslove. Pogledajte knjigu Dela apostolska, koja opisuje aktivnosti Hristovih učenika koji su osvojili svet evanđeljem Isusa Hrista. 13. poglavlje ili 12. vidjet ćemo gde se nalaze ti stihovi. Ima ih jako puno. To je 13. poglavlje koje govori o apostolu Pavlu. 14. stih: a oni otišavši iz Perge, dođoše u Antiohiju Pisidijsku i ušavši u zbornicu u dan subotni stadoše. I šta je kazao Pavle? Ljudi, braćo, ako je vama reč utehe za narod, govorite. A Pavle, ustavši i mahnuši rukom, reče: ljudi Izraelici koji se Boga bojite, čujte. Neverovatno lep početak govora. Zatim u 42. stihu kaže: a kad izdržahu iz zbornice jevrejske, moljahu neznabošci, ne sada Jevreji, ovde nisu Jevreji, neznabošci su molili da im se ove reči govore i u drugu subotu. A 44. stih kaže: u drugu subotu sabrat se gotovo sav grad da čuje reči Božje. Pa kada čitamo 16. poglavlje, tekst 12. stih: a odande u Filipu, Pavle ponovo, koje je prvi grad zemlje Mačedonije, naselje Rimsko, a u dan subotni izađo smo iz grada k vodi gde beše bogomolja i sedavši govori smo k ženama. 17. poglavlje, 2. stih kaže: a Pavle, po običaju svome, kao nekada Isus Hristos. U Luci 4.16 kaže: a Isus Hristos po običaju svome u dan subotni ustade u zbornici da čita. Tako sada sledbenik Isusa Hrista Pavle po običaju svome uđe k njima i tri subote razgovara se s njima iz pisma. Ovo se događa u Solunu, u Grčkoj. 18. glava 4. stih: a prepiraše se u zbornicama svake subote i nadgovaraše Jevreje, ali i Grke. Ako povedamo jedno od dela apostola Pavla, ja verujem da je autor Jevrejima poslanice sveti apostol Pavle. Naravno, njegova teologija u ovoj poslanici, možda je to neko drugi pisao svojim rečnikom, ali teologija je Pavlova. U Jevrejima poslanici postoji jedan neverovatno važan tekst. U 4. poglavlju, u 9. stihu, tekst kaže: dakle je ostavljeno još počivanje narodu Božjemu. Narodu Božjemu je ostavljeno nešto. Počivanje je ostavljeno. Kako počivanje? Ja ću pročitati tekst na grčkom i većina naših slušalaca i gledalaca će čuti. Tekst kaže: ara apoleitai sabatismos to lao tu teu. Reč je dakle o grčkom tekstu gde stoji izričito, dakle u originalnom tekstu Jevrejima poslanice: dakle je ostavljeno subotno počivanje narodu Božjem. Ima tekstova, ja sada želim da ustvrdim na kraju, da ne postoji ni jedan jedini tekst u Svetom pismu koji govori o prenošenju svetosti sa subote na nedelju. Naravno da postoji jedan tekst koji u Kolosanima poslanici govori da vas dakle niko ne osuđuje za jelo, za piće, za mladine ili za subote. I mnogi citiraju ovaj tekst i govore da je subota, sedmična subota, dakle, ukinuta.
Mi ne možemo na osnovu ovog teksta da to ustvrdimo. Zašto ne možemo? Zato što je ovde tekst u množini, jer Pavle nastavlja i kaže u Kološanima poslanici koje je sve bilo sjen onoga što ćeše da dođe, a telo je Hristovo. Sedmična subota nije bila sjen dolaska Isusa Hrista, njegove smrti i vaskrsenja. Ona nije u sebi sadržavala nikakve, ona je više sećanje na prošlost. Mi znamo da su Jevreji imali pet godišnjih takozvanih subota. To su bili pet godišnjih praznika, kada je praznik počinjao možda u nedelju ili u sredu. Praznik je obično trajao sedam dana. Ta subota je mogla pasti u sedmični dan subotu, ali nije morala. Mogla je da padne u neki drugi dan u sedmici. Jevreji su tih pet takozvanih godišnjih subota nazivali subote kao praznik, dakle šabat, ali on to nije morao biti sedmični dan subote. Te subote su bile sjen onoga što ćeše da dođe, a telo je Hristovo. One su ukazivale na smrt i na vaskrsenje Isusa Hrista. Sedmična subota ni na koji način nije imala tipološku vrednost u sebi. A ako je ovo tačno, ako je tačno da Sveto pismo ni na jednom mestu, postoje još tri mesta koja spominju sakupljanje hrišćana u nedelju, ali ja nemam vremena ni na jednom mestu, nema nikakve teološke osnove da bilo ko poveruje da je svetost subote preneta na nedelju, a ima tekstova i tekstova, tekstova i tekstova. Hristos je slavio subotu, njegovi učenici su slavili subotu, apostol Pavle koji je kasnije došao slavio je subotu, svi su slavili subotu. Da li je konačno bitno? Jako je bitno. Dragi moji prijatelji, kad god su se ljudi, ljudska bića, stvorenja u istoriji hrišćanstva drznula da promene zapovesti gospodnje, nikada stvari nisu valjale. Blagoslovi gospodnji su bili izgubljeni. Ako pogledamo danas realnost onakvu kakva jeste, zaključit ćemo da je nedelja postala dan uživanja, dan boljeg ručka, možda dobrog filma, ali dan kada bi ljudi trebali da na jedan poseban način slave Boga, da posvete pažnju svojoj deci, svom bračnom drugu, da posete bolesne, da se mole Bogu, da izađu u prirodu, da proučavaju reč Božju, to svakako nije nedelja. Kada su se ljudi drznuli da svetost sa dana koji je Bog posvetio u sedmici prenesu na drugi dan, uvek takve promene su bile tragične, ja bih kazao. Otkud nedelja onda? U nekoliko samo rečenica, to je tema za sebe, negde početkom 4. veka, kada je sam imperator Konstantin, koji ima svoj letnjikovac u Nišu i dan danas, kada je postao hrišćanin, hrišćani su iz katakombi izašli i uselili su se, istoričari kažu, u carske palate. Hrišćanstvo je postalo religija a la mod. Svi su želili da budu kao što je bio imperator. Hiljade ljudi su ušli u hrišćansku crkvu, ali ušli su neobraćeni. Tako je car Konstantin, da bi na neki način pomirio hrišćane i ljude koji su došli iz neznaboštva, izdao jedan edikt po kome treba svetkovati nedelju. A nedelja je bila posvećena Bogu Suncu. Dies solis. I dan danas na pojedinim evropskim jezicima nedelja nosi u svom imenu dan sunca, kao što je reč sun day na engleskom, ili zon tag. Nedelja ima svoje poreklo iz neznaboštva i bila je posvećena, dakle, Bogu Suncu. Ljudi su se usudili, malo po malo. Kontraverza se nastavila, sve do 11. veka. Da li treba svetkovati subotu ili nedelju, o tome su razmišljali prilikom velike šizme. Subota je, dakle, ili post u subote bio jedan od razloga, kao što smo videli na početku, velike šizme u hrišćanstvu. Znam da su mnogi monasi u istočnom hrišćanstvu svetkovali u toku mnogih vekova subotu, jer su znali za zapovesti gospodnje. Ali Biblija kaže da se niko ne usudi, jer onaj koji prekrši zapovesti gospodnje, prekršio je celi zakon. Nije dobro kršiti zapovesti gospodnje. I ne samo da nije dobro, nego je tragično. Pošto je moje vreme isteklo, dozvolite da na kraju ispričam jednu ilustraciju. Victor Hugo, veliki francuski pisac u svom delu Les Misérables ili Jadnici. Verujem da ste možda i videli film, ja sam ga gledao. Znate da je glavni junak ovog dela Jean Valjean, bivši robijaš, sada pod novim imenom, sahranio je svoju prošlost
i postoje veoma uspešni gradonačelnik u jednom provincijskom gradu. Ali je saznao da u jednom susednom selu jedan stari čovek je bio uhapšen zato što je krao jabuke. I policija ga je identifikovala kao dugo traženog kriminalca i robijaša Jean Valjeana. Kada je to pravi Jean Valjean čuo, ova vest je prouzrokovala krizu u duši pravog Jean Valjeana. Da li da ćuti ili da otkrije svoj identitet i bude poslana vešala? I slušajte ovu rečenicu Igoa. Da li da ostane u raju i postane demon? Ili da ode u pakao i postane anđeo? Njegova prva reakcija je bila da ništa ne govori. Iz tajnog ormara u zidu izvukao je plavu lanenu košulju, stare pantalone i stari ruksak i veliki drveni štap koji je bio presvučen gvožđem na krajevima. Ove su bile posljednje veze koje su sada ovog uglednog gradonačelnika spajale sa starim Jean Valjeanom. Zatim je uzeo svećnjak koji mu je poklonio biskup i zapalio je ove stvari. Ali jedan glas mu je kazao, Jean Valjean, bit će mnogo glasova koji ćete blagosiljati, ali samo jedan koji ćete prokleti. Svi ovi blagoslovi neće stići do neba. Ovo je nevjerovatno važna rečenica. I dragi moji prijatelji, možda vas svi ljudi ovoga sveta blagosiljaju. Nije često ugodno slediti Hristov put, jer je Hristos radikalan u svojim zahtevima, jer on poznaje ljudsku prirodu, on poznaje potrebe ljudske prirode. Možda nas svi ljudi blagosiljaju, ali ako samo jedan glas u svemiru ne blagoslovi naš život je promašen. Jean Valjean je izvadio svećnjak iz kamina, celu noć je bio svoju gorku bitku, da li da prizna svoj identitet. Sve dok ujutro njegov sluga mu nije kazao da ga napolju čekaju kočije koje on sam naručio, da ga voze u sudnicu gde se sudilo starom čoveku. U trenutku kada je sudija trebalo da starcu izrekne presudu, pravi krivac je ušao u sudnicu i kazao Je suis Jean Valjean. Ja sam Jean Valjean. Neki koji su bili u sudnici mislili su da je poludeo. I tako često misle za one koji žele da slede Hristov put. Vrlo često. Drugi su ga sažaljevali zbog žrtve koje je učinio. A slušajte reči Jean Valjeana. On je kazao, i ovo je filozofija Viktora Igoa, koji kroz svoj glavni lik govori ove reči. Dovoljno je da Bog, koji je na nebu, pogleda na ono što ja činim u ovom trenutku. To je sasvim dovoljno. Ako naš život i religiozni život nije u skladu sa zapovestima Gospodnjim i sa voljom Boga koji nas je stvorio, ja smatram da je čitav, kratki ljudski život jedno promašeno vreme. Sećaj se dana od odmora da ga svetkuješ. 6 dana radi i svršuj sve poslove svoje, a 7. je dan odmor Gospodu Bogu tvojemu. Da li imate odgovor na svako pitanje? Sigurno ne. Zato se uzdajte u Boga jer On zna svaki odgovor. Vokalno-instrumentalni sastav Kredo iz Novog Sada obradovat će nas pesmom Uzdaj se. Uzdaj se ti u Isusa svog, slušaj ga, sa njegom je tvoj Bog. Uvek odgovor daje ti On, svako uzdaj se ti. Tvoj Bog.
Poštovani gledaoci, pratili ste program Reči ljubavi, reči života, reči Isusa Hrista. Ako želite besplatne lekcije dopisne biblijske škole, pišite na adresu koju vidite na vašim ekranima i teme neprocenjive duhovne vrednosti sadržane u 24 lekcije uskoro će biti u vašim rukama. Knjigu Put, istina i život od dr. Radiše Antića ili ova predavanja snimljena na videokasetama možete nabaviti ako nam se javite telefonom ili pismom. U sljedećem predavanju čućemo predivnu biblijsku priču o jednom razrušenom životu čovjeka koji je u ličnosti Isusa pronašao praštanje, mir, sreću i smisao svog postojanja. Doviđenja i prijatno!